Mislim, suzdržala sam se iskreno. Hvala puno, naravno, mom ocu, Tići, Anji, volim vas, naravno, mami, svim mojim prijateljima. Pozdravila bih, naravno, mamu i deku, oni ne vole da se snimaju. Pa ja sam znala, Darko, da jedina stvar koju može taki da mi zameri jesu cigarete, što on prezire, od svih stvari koje sad da kažem... Nekako ti ne stoji sad kad si počela da pušiš, čudno mi je Maja kao pušionica. Ma da, ali ja to pućkam, ja sam rekao da on ne... Da on ne smatra da je to toliko strašno, ispoštovaću ga, naravno. Mnogo ga volim, mnogo volim mog malog, mnogo volim mog malog Lea kad sam ga videla sada kako je presladak. Tako da ako su cigarete najveći problem, ja onda si ti na konju. Onda sam ja na konju, onda ja nemam nikakav problem. Hvala mojoj Tići. Volim vas puno, pozdrav za Banđija. Pozdrav. Anja ti se javila, ti na iPhone. Anjicu moju, volim vas mnogo. Hvala vam na svemu. Znam da ste prave drugarice, da ste uz mene. Naravno i svoju mamu ovim putem pozdravim i puno volim. Ali onako taki je negdje koji je neko ceo život moja podrška. Krivo mi je zato što nije došlo da ga vidim, ali svakako da mi mnogo znači i ovo što ga vidim preko ekrana. I naravno da sam ja njegova princeza i da ću ga poslušati. Princeza Tatina. Tako je, Bog i Batina. I da ja shvatam što on meni ovim klipom želi da kaže, jer je on neko ko je zapravo, da kažem, mnogo dobar čovjek prvenstveno i ko nikome ne žele loše, tako da sreća Nova godina. Vidiš, na primjer, ništa ti nije zamerio konkretno ili da se svađao sa nekim tvojim neistomišljenicima, na primjer, Filipu ništa nije kao direktno poručio posle vaših svađa i tako dalje. Ma nije takio i taki, to može samo kada se to desi svađa u trenutku, ali on zaista čovjek nema trunku mržnje u sebi i ja mislim da je njemu kao i svima nama prvenstveno bitno kako se mi kao porodica osjećamo i da proslavimo lepe te novogodišnje praznike, a sve što je loše ostavljamo tamo gdje je trebalo da ostane. Prema tome nema potrebe da se produžava bilo kakva neka loša energija. Svima želim sreću novu godinu i da sve bude kako treba. Tako i volite dvoje. I pozdravio ti je i majku i drugaricu. Da, ja da pozdravim, tako i on. Oca nije pozdravio. Eto, svi oni zlobnici. Šta ti je sram te? Nije, možda je zaborav, možda vidi uglavnom da se najčešće tu družim. Nemaju izgovore. Nije. Nikice, pa ne bih da palim akro. Da, da, da. Nije, voli tako. Tako i voli svako koga ja volim. U drugarskim odnosima, naravno. Ali što se Mikice tiče, ne sigurno zaboravim. Pozdravit ću ja taki, ako nije mene, nema veze. Hvala, nije. To je zato što su muž i žena malo zahladnjali. A, zbog toga, da. Treba taj plamen strasti da vam ponovo. Da, da, da. Znam ja kada on najviše prati vrodu jutarnjim, taki isto slabo spava, vidi da ja ujutru časkom se javam i se slađam i da sam non stop pored njih. Ja Mikicu naravno mnogo volim, tako da znam da ga vole i taki. A slađe što ti isprljala šešir, beli? Ma nema već. I slađe šta sad da radi sa šeširom? Kako se ovo skid? Pozdravljamo i mi tako. Lažni Maravica, ne može Lažni Maravica. A, dobro, ne zamera meni Maja ništa. Jelena slobodna. Jelena slobodna, tako da... Šta ima veze, Jeco? Pa ti si majka, on bi ovo...